Zima je idealno vreme da nam propadnu brisači, odnosno metlice na brisačima. Pogotovo kod nas žena to je učestala pojava. Nažalost. Dakle, žene, pre svega prvo i osnovno, ne palite brisače dok ne očistite led sa šofer šajbnje. Ako nemate sa čim da očistite led, sigurna sam da imamo rešenje. U novčaniku uvek imate po neku karticu koja vam baš i nije potrebna. Dakle, prvi korak. Odlično čisti. I onda, stigle ste kući sa posla popodne, šta ćemo ujutru? E, imamo i za to rešenje. Jednostavno, podignemo brisače. Sve. Da nam se slučajno metlice ne bi sutra opet zaledile za šofer šajbu. I problem je uglavnom rešen. Za sutra ujutru opet imate karticu, ako zaboravite spravu za čišćenje leda sa šofer šajbu. Toliko je prosto. Uživajte!